Se prvi put na... Ne. Druga godina. Prošle godine, kada je prvi put bilo ovde, bilo je strepnje kako će biti. Sve ukupni utisak svih da je bilo dobro. Šta vi kažete? Jeste. Bilo je dosta dobro, dobro organizovano. I to je to. Prostor veliki. Sve kako treba. Jedino malo pristup gore, ovaj nadvožnjak je nama koji smo dolazili bio problem. Vi čekate da uplatite mesto. Da. Čime se bavite? Ugostiteljstvo. Čime? Ugostiteljstvo. E, bravo, to me interesuje. Imaćete šatru svoju. Da. Se bavite profesionalno ugostiteljstvo? Da. Spremate nešto ekskluzivno za... Šta znam, klasika, kuvana jela, roštilj i tako. Koji prostor ste zakupili? 90 kvadrata, od 90 do 100 kvadrata. Kako će se zvati radnja, evo prilike da vas reklamiram? Gurman, evo i prošle godine. Gurman. Hoće biti neke muzike, neke pevačice ekskluzivno? Vidjet ćemo. Možda i neka zvezda Pinka. Otom potom. Ulaze Piroćanci u početak. Zašto da ne? To je tako normalno. Šta najviše naručuju? Hoće li biti pečenje? Neće ove godine biti, ali... Sve ukupno se zadovoljni prošle godine. Da. Malo pre sam pitao kolegu, polako izlazi već utisak i priča da Pirotski vašar među interesantnijima u Srbiji. Za sad jest. Biće i komšija iz Bugarske dosta, to da znate. To je još bolje. Da. Dobro, sve ukupno su ovde sve tehničke stvari urađene kako treba. Da, to je najbolje. Najbolji deo organizacije do sada, gde god sam bio. Ovde, tako. Kako veš ime i prezime? Đorđe Vizorov, Gurman. Gurman. Gurmane, želim vam da sve gurmanski bude kod vas, to je prvo. Želim vam dobro vreme, naravno. I mi se nadam. I da svraćamo, naravno, pod vašu šatru. Izvolite. Hvala lepo.